U jednom selu živela je ćerka sa bolesnim ocem. Jednog dana ćerka zamoli sveštenika da dođe u njenu kuću da se pomoli sa njenim bolesnim ocem. Ušavši u siromašnu kuću, sveštenik ugleda muškarca u krevetu kako leži glave uzdignute na dva jastuka. Pokraj kreveta nalazila se stolica. Sveštenik pomisli da je to stolica postavljena za njega da sedne. I kaže, pretpostavljam da ste me očekivali, reče mu. Ne, a ko ste vi? Upita ga bolesnik. Ja sam sveštenik koga je vaša ćerka pozvala da se pomoli sa vama. Kad sam ušao, primetio sam praznu stolicu pokraj vašeg kreveta i pomislio sam da je tu postavljena za mene. Ah, stolica, reče muškarac, zatim nastavi. Da li biste bili ljubazni da zatvorite vrata? Sveštenik, iznenađen, usta i zatvori vrata. Bolesnik mu reče, ovo što ću vama da kažem nikada nikom nisam rekao. Čitav život sam proveo ne znajući kako da se molim. Dolazio sam u crkvu uvek, slušao kako mi se govori da se molim, slušao sam o potrebi molitve, kako se treba moliti i slušao sam o blagodetima koje sa sobom donosi molitva. Međutim, sve su mi te reči, ne znam ni sam kako, ulazile na jedno uvo, a izlazile na drugo. Jednom rečju nisam znao kako da se molim. Onda sam napokon jednog dana sasvim prestao da se molim. Tako sam nastavio sve do pred oko 4 godine. Jednog sam dana o tome razgovarao sa jednim svojim najboljim prijateljem koji mi je rekao. Moli se ti se zapravo znači razgovarati sa Isusom. Predlažem ti da učiniš sledeće. Sedni na stolicu i postavi drugu stolicu praznu ispred sebe, zatim s verom pogledaj u stolicu u Isusa koji sedi ispred tebe. Nije to nikakva glupost, jer nam je Isus rekao, ja sam sa vama u sve dane do svršetka sveta. Zatim, razgovaraj sa Isusom i slušaj isto njega, isto tako kao što sada govoriš sa mnom. Pokušao sam jednom, dva puta, tri puta i toliko mi se to dopalo da činim to nekoliko puta na dan. Uvek dobro pazim da me moja ćerka ne vidi, inače bi odmah me zatvorila u ludnicu, pomislila bi da sam lud. Sveštenik je na te reči bio vrlo ganut. Zatim objasni čoveku koji je ležao bolestan kako je ono što čini jako dobro i savjetovao mu da to nikada ne prestane da čini. Zatim se pomolio sa njim, blagoslovio ga i vratio se u crkvu. 2 dana kasnije nazvala ga je bolesnikova ćerka kako bi mu saopštila da je njen otac umro. Sveštenik je upita, jel umro smireno? Da, kad ste izašli iz kuće pozvao me u 2 sata posle podne, došla sam k njemu i ugledala ga u njegovom krevetu. Rekao mi je da me puno voli i poljubio me. Izašla sam u kupovinu, a kad sam se na sat vremena kasnije vratila, pronašla sam ga mrtvog. Ima tu međutim nečega čudnog. Izgleda se malo pre nego što je umro, digao i približio stolici koja je bila kraj kreveta. Vrativši se, našla sam ga glave naslonjene na stolicu. Šta vi mislite o tome, oče? Sveštenik, duboko ganut, obrisa suze i reče, o, kada bi mi svi mogli da umremo tako. I stani, stani posao, kreni svoj, pa stani malo. Možete da uđete i ovdje. Sara. Thank you.
slobodno možete da fotografišete. Napravit ćemo jednu zajedničku fotografiju gore na stepenicama, da imamo u pozadini ovu prelepu presku. Sasvim, ja sam pomerila, bi se ništa ne videlo, da nisam pomerila. Hvala ti.